Nasmejani đaci u školskim uniformama širom sveta verovatno će vam izmamiti osmeh na lice. A u Srbiji tokom proteklih godinu dana o uniformama se intenzivno diskutovalo. Dva dana pred polazak u školu cela priča je maglovita, a zbunjeni roditelji i dalje imaju podeljena mišljenja. To jedan put kupiš jednu, dve uniforme, menjaš, što nije nikakav problem, ali problem je u tome što živimo u toj nekoj nemaštini, pa sad i to malo što se traži, to im je mnogo. Ko je bogat, on je bogat, a ko nije, on nije. Uniforma to ne može da zna. Mislim da u ovom trenutku to nije prioritet, Bog zna kakav. I da treba pustiti da deca ipak o tome odluči. Smatram da sva deca treba da budu podjednaka i da nema razlike, da se ne bi stvarali kompleksi neki zbog dece, tako da smo za. Mi ranije smo nosili uniforme, moglo bi i to sada da bude. Da se zna ko je učenik, eto. I čini se kao da je sve ostalo na anketiranju roditelja bez krajnjeg zaključka. Iako je ministar prosvete sam insistirao na uvođenju uniformi, reklo bi se da će škole ipak doneti krajnju odluku. Pre nešto više od 7 dana tokom gostovanja na televiziji B92 na pitanje uniformi, ministar je dao ovakav odgovor. Voljno, njihovom voljom. Ako škola bude procenjivala, znači spoljne efekte i neke vrednosti koje se eksterno ocenjuju, a imati oblast etosa, a to je uređeno škole, znači prijemčivost đaka, grafiti ili murali, šta god drugo, ako bude nagrađivanje prema spoljnoj oceni, a trebalo bi da bude, onda će TSD imati manje para. Onda oni imaju manje plate. Tako da mislim će biti vrlo zainteresovani da ukupan izgled škole, pa i ta uniforma, bude nešto što je prvi korak. Ministar Šačević je još u martu izjavio da se neće vraćati kecelje koje su se nosile za vreme socijalizma, nego da će se đacima obezbediti moderna mladalačka odeća poput duksa, polo majica, zanimljivih prsluka i sl. Na koji način će se ovo pitanje rešiti i da li će biti organizovane modne revije, kako se između ostalog navodi, ostaje misterija.